kako bi nam najjednostavnije objasnio šta to Getafil radi, odnosno kako je rešavanje jednog problema vašeg prijatelja preraslo u ozbiljan biznis? Cijela ideja se pojavila što smo imali drugare koji su bili u procesu kupovine stana. I oni kad bi otišli kod investitora, to jest njihov prodavac, bi njima dao tehnički nacrt. I oni bi gledali to i ne bi razumeli koliko tu ima prostora i tako dalje. S obzirom da im to nije bilo jasno, oni bi došli od Nikole, koji je drugi suosnivač, i zamolili ga da podigne to u 3D, s obzirom da je on arhitekta, kako bi oni videli da li tu ormar može da stane u hodnik, da li krevetac može da stane u spavaću sobu. I onda smo mi shvatili da tu postoji problem u komunikaciji između kupaca i prodavaca i da fali tu dosta informacija u cijelom tom procesu. I onda, s obzirom da je Nikola arhitekta, a ja sam po struci tehničko lice, mi smo bili u fazonu, hej, pa hajde mi da omogućimo ljudima da oni mogu da uđu u prostor i da se prošetaju pre nego što je izgrađen. I tako je i nastala ideja o Getafilu. Koji je bio to trenutak kada ste pomislili svi zajedno, ovo je proizvod, ovo je trenutak, ovo je moment kad treba da krenemo i od ideje da napravimo biznis? To je bila negdje 2020. i bukvalno je bio taj moment kad je se ponovilo, kad je jedan drugar došao sa istom problematikom, drugi, treći, mi smo onda odradili istraživanje i shvatili smo da ljudi generalno imaju problem. I to ne samo u Srbiji, već u inostranstvu, svugdje isti problem. I shvatili smo da prodavci, da se nekretnine prodaju na vrlo stari način, kao da živimo u 1985. Imamo leteće automobile. A ti najveću životnu odluku treba da doneseš na osnovu nekog papira. Za nas laike samo dodatno pitanje, znači to je ono što smo ranije recimo od arhitekata koji urade u ArchiCAD-u neke fotografije, vi ste samo zapravo sve to napravili da bude živo. Tako je, da ti možeš da uđeš u budući stan koji još uvijek nije izgrađen, da zaviriš svaki ćošak tog stana, da vidiš raspored, da vidiš kako će to da izgleda bez nameštaja, onda sa idejnim rešenjem, i to je ono što smo mi uradili. To je bio početak. A nakon toga smo proširili tu uslugu da možeš da vidiš i pogled sa terase i fasadu i da vidiš ceo kompleks i lamelu i okruženje i da se prošetaš kroz ceo taj prostor i da jednostavno imaš jedan stvarno alat koji može da ti pomogne u odabiru svog budućeg doma. I to sve sa svog mobilnog telefona ili računara. I to je jedna bitna stvar gde pravimo razliku u odnosu na konkurenciju, što su naša rešenja rade besprekorno i na mobilnom i na računaru. Sad, koliko je teško izbalansirati arhitekturu i tehnologiju tako da zapravo sve to bude lako za korišćenje? Nam je trebalo 5 godina da uradimo to, jer arhitektura sa jedne strane zahteva perfekcionizam, dok tehnologija traži jednostavnost i brzinu. Tako da nam je trebalo vremena da pronađemo taj idealan balans ili moment. U Katapult akceleratoru ste napravili ozbiljan poslovni zaokret. Šta ste tamo naučili i koliko vam je to kasnije pomoglo? Katapult nas je katapultirao i ovom prilikom da zahvalim tamo svi tim ljudima. Mnogo smo naučili, jako, jako puno. Od toga da je rešavanje realnog problema ključna stvar, a ne kao skupili se 2 drugara pa imaju neku ideju koju bi želeli da reše, ako nije realan problem. To ne pije vodu, onda da razmišljamo globalno, a ne lokalno, jer lokalno vrlo brzo iskoristiš cijelo to tržište i onda ne možeš da nastaviš da rasteš, tako da ideje, pre svega, ako uočiš problem u Beogradu, trebalo bi da taj isti problem idealno postoji i u inostranstvu, recimo i u Americi. I Katapult nas je naučio da je pivotiranje jako zdravo.
krenemo sa jednom idejom, prođe 6 meseci, razvijemo nešto, shvatimo da to tržištu ne treba, sve to bacimo u vodu, okrenemo se, pokupimo tu lekciju i idemo dalje. I to je ono proces, to nije kao neuspeh sad, nego jednostavno to je proces koji treba, tako je. I još mnogo stvari, ali mislim da za to bukvalno možemo jedan ceo posebnu emisiju da napravimo. Tako. Planirate i širenje na američko tržište, to vam je fokus, i dalje da razvijete te 3D modele. Koliko je to veliki izazov i koliko vam tu znači konačno i ta podrška investitora bez koje startup jednostavno ne mogu da se lansiraju, kao što rekao smo malo pre. Tako je. Planiramo izlazak u Ameriku već krajem januara. I sad podrška nam je sve realno, jer ne bismo imali ni financije to sve da uradimo, a ni ljude. Znači, ceo taj networking koji smo mi stvorili u prethodnih par godina nam je pomogao sad da imamo ljude tamo koji nam otvaraju vrata i koji nam pomažu. Koliko ste od biznis anđela, fondova i drugih investitora do sada prikupili novca i koliko vam ta investicija zapravo znači? U prvoj fazi smo skupili 600.000 evra i sa tim smo za sada dobri i u narednih 10 meseci smo dobri. Tako da, i naravno, značilo nam je puno da proširimo tim, da krenemo u razvoj proizvoda, da otvorimo novi market, tako da bez njih ovo bi bilo vrlo teško. Mi smo prvo bootstrapovali ovaj biznis 3,5 godine i bili smo više puta pred bankrotom, ali ta neka naša upornost i to je se na kraju isplatilo. Šta biste poručili onima koji sede kod kuće sa dobrom idejom, a ne mogu da se usude da krenu dalje? Mislim da je jako bitno da se rade stvari koje voze ljude, znači da se ne rade samo materijalne stvari, prepoznao sam neki problem, super je, hej, ovo je dobra poslovna prilika, hajde to da radim. Ako pristupe poslu samo zbog novca, kad dođu teška vremena, verujem da će velika većina odustati. Ali ako imaju to nešto što ih vozi i zanimljiv im je taj problem, onda će u tim teškim vremenima i naći taj dodatan atom da preguraju stvar. Tako da, možda bih rekao pre svega da kada žele da se upuste u start-up i rešavanje tog problema, da biraju nešto što ih vozi, a ne samo da gledaju zbog novca to da rade. Mnogo ti hvala na izvijenom vremenu za Bizbackovika. Hvala vam.